Šta se dešava? Ajde! Ajde! Baš je zgodno što smo ostali sami, imam nešto zanimljivo da vam ponudim. Šta, da igramo karte? Joj. Jao, sestro, kad bi ti ja izašao sa svojom ponudom u globalu, živjela bi srećno do kraja života. Vi ne znate šta propuštate. Ma ne znaš, bre, ti zašto mi sad nemamo vremena, bre? Znate šta, gospodine, ovo vam je idealna prilika. Šta je, bre, idealna prilika? Šta je, bre, na zadnjem sedištu tvog auta? Šta hoćeš, bre, da ti pevam tercu, bre? Pusti me, bre, stipu me, mojne me, bre. Ajde, bre, kecmane! Jeb ga. Ovo neće skoro. Ajmo, pjeti. Oj, evo, šta sam ja, bre, Dane Gorica? Da li mogu ja s vama?